Mi ćemo napraviti reakciju na ovu Ashlinu pesmu Nema se. Pa da pre... Ovo samo da vidim. Ovo samo da pošli. Nema se. Znači, zašlo je 31.8.2009. A sad je 5.9. Sramo vesim za dva dana izlazi na čudinu pesmu u 2 sata. Znači, svi razgrmite. Znam. Najbolji brat. Lada, kiši trešiš. Što se tiče ovog videa i ćao, ne možete da kupite majice na bakabraz.com, šalim se, znači tako u Grammy, bro raz, gledajte ljudi, i to je to što ću gledati, dosta.